i budući preduzetnici. Ja sam Biljana Trifunović, diplomirani ekonomista, poslovni konsultant. Danas vam neću pričati ni o porezima, ni o finansijama, ni o spoljnoj trgovini, to su moje teme. Danas pre svega želim da vas uputim i da vam kažem par rečenica o poslovnim udruženjima. Iz jednostavnog razloga sama sam više od jedne decenije članica Udruženja poslovnih žena Srbije, aktivan član, gde sam jako, jako zadovoljna, ali sam već i dve godine članica udruženja E-razvoj, takođe poslovnog udruženja. Koje su prednosti i benefiti kada ste vi negde umreženi, kad ste u nekom udruženju? Jako veliki. To nisu pre svega materijalni, jer ne možete očekivati, bit ćete veoma razočarani ako očekujete da ćete dok se učlanite u periodu od jednog do dva meseca povećati 20%, 30% svoju prodaju, svojih proizvoda ili usluga, da ćete naći, ne znam, ekstra povoljnog dobavljača, da će vam davati na ne znam koliko odloženo vreme plaćanja. To tek možete da očekujete sa jednim dužim periodom boravka iz jednostavnog razloga. Vi kada postanete član udruženja, vi se tu upoznajete sa raznim osobama muškog i ženskog pola. Ako govorimo o udruženju poslovnih žena Srbije, tu su onda znači žene, a druga poslovna udruženja poput E-razvoj i tako dalje, tu smo ravnopravno zastupljeni i muškarci i žene. Šta donosi to udruženje? Mislim, bilo koje udruženje koje vama odgovara, koje imate u svom gradu, što je vama dostupno da budete aktivan član, jer biti član na papiru ne znači ništa, nego jednostavno aktivno učestvovati u radu nekog od udruženja koje vi odaberete, ali govorim o poslovnom udruženju. Susrećete se sa kolegama različitih struka, različite doba starosti, različitog iskustva, različitog obrazovanja. Ali svi imaju jedan, otprilike, nekoliko zajedničkih tema, a to je posao, kako određene stvari prevazići u poslu, kako određene stvari prevazići sa zaposlenima, žene posebno kako da usklade porodicu, znači kako uskladiti porodične obaveze, život i posao, kako doći do novih ljudi, posebno kada ste usamljeni, jer dobre su, jako član sam takođe u velikom broju grupa na društvenim mrežama, ali to je jedan virtualni kontakt i pomažemo tu jedni drugima. Ja veoma puno pomažem ljudima koji rade u računovodstvu, knjigovodstvu, kad imaju određene probleme, da im tu dam pomoć, da dam sugestiju. Vodim aktivno grupu uvodu spoljne trgovine, devizno poslovanje, gde tu ima blizu 200 članova i svakog petka držim predavanje. Međutim, nešto drugo kada ste vi uživo u nekom od poslovnih udruženja, onda ste u prilici da dođete do malo većeg broja informacija o subvencijama, o podsticajnim sredstvima, bespovratnim sredstvima, o eventualno povoljnim kreditima, da budete u prilici kada je neki zakon u pripremi, da možete da date sugestije na zakon koji u pripremi, koji smatrate da neće biti dobar za delatnost kojom se bavite ili šire. Imate mogućnost međunarodnog umrežavanja, znači već razrađene šeme, razrađeni kontakti, da možete da stupite sa privrednicima iz regiona. To isto može da vam jako koristi i članstvo, aktivno članstvo u Privrednoj komori Srbije ili u Privrednoj komori vašeg grada i regiona gde se nalazite. Tako da porazmislite o tome da članstvo u bilo kom poslovnom udruženju ne predstavlja vama trošak vremena, trošak novca za članarinu, nego dobijate ogromne benefite, mnogo veće nego kada ste sami sa svojim poslom i kada ste sa svojim zaposlenima i sa ovim mikrookruženjem s kojim trenutno živite. Ovako proširujete vidike, proširujete mogućnosti saznanja, informacija i dobijate na raznorazne načine i inspiraciju, i podršku, i pomoć, i razumevanje, i mnogo, mnogo toga, edukacije, tako da mnogo, mnogo veći benefit biti član
da li poslovnog udruženja gde ćete odlaziti redovno na sastanke ili gde ćete se pridružiti nekoj grupi gde ćete takođe biti aktivan član, a ne samo posmatrač. Pozdravljam vas i želim vam svako dobro.